varoš izleta, izdaleka na varoš izleta. Ajsicu ti stojiš na bregu, ajsicu ti stojiš na bregu, u tebi se svi becari legu, u tebi se svi becari legu. Varoče, narode, evo nas, a eto bame i vas. Sad ćemo mi ovde malko vas da zabavimo, jel? Ma da moglo i obratno, jer u stvari vi ste mi, a mi smo vi. Samo što smo mi ovde di smo, jel? A vi ste tu di ste. Sad kad bi mi bili tu di ste vi, onda bi mi bili vi, a vi bi bili mi, jel tako? A dobro, ni to baš tako ni važno, jel? Na svakom početku je red da se prvo predstavimo. E tako, u našem selu smo prvo bili mi. Mada, oni tvrdidu da su bili pre nas. Više niko živ da potvrdi koju pravu, mi, jel oni. Al dobro, nije ni to baš tako važno, jel da? E, onda su došli oni. I bili su ovde sve dok nisu čuli da Rusi dolazi. Onda su brzo očli. Pozdravi Ljilju Marlej, ona je mogla i ostati. E, kad je to bilo kako je bilo, jel, ondak su došli ovi. Pozdrav! I ovi. Obrnje, okrenje, iz mojega sela nije. I ovi... Još mladi, mladi drugi. Da bilo je razni fela, ne može čovjek ni da se seti koji sve došao i očuje. Sad smo već toliko izmešani da se ne zna ni koji ko, ni koji šta. Bože me prosti, ne zna sviš ni koji čiji, jel da? Ali dobro, nije ni to sad baš tako važno, jel da? Večeras kad ćemo ovu priču početi od onog momenta kad je kroz naše selo prošla štreka i zapištala prva lokomotiva. Sutra će kroz naše selo proći prvi ajzliban. Ajzlibana se ne treba bojati, jer on ide štrekom i ne može nigdje da skrene u atar. Zabranjeno je špacirati štrekom, a za izgažene domaće životinje i perad, železnička agencija neće nikome naknadu davati. Za tačan red vožnje, kao i prevoz tereta, putnici se imaju raspitati na dve železničke stanice koje su izgrađene u Novom i Starom Sivcu. E, aj Riki, puštaj voz! Aj smo se sastali večari, aj smo se sastali večari, aj jedan za koju ne dali, aj jedan za ženu ne dali. Martan! Jednu povratu! Dok? Pa Bože gospode, dovde! Izvolite. Izvolite gospoda, vi. Mogu ja? Može. I meni jednu. Povrat.
Da. Hvala. Крецемо! Извините, господине. Ясно. А что вы мене тако гледите? Ко? Вы. Я? Не я, я мислим о мо комшије. Da i on sad ode, on bi vama od vas tražio. Ja ne. Ja sam... Gledim. Ako ždati, daj. Ako nećeš, opet dobro. Jel? Poždati. Iš, kakva si. Imaš, a ne daš. A kako bilo da nema, pa da mora da pozajim. Nema druge, nego jadi čuvarke. A to je čvarak? Ovo su čvarci, gospoja. Ja, gospoja, ja tebe nešto pićam. Što ti tako zdravo široko sediš? Na mojoj mogu da sedim kako ja hoću. Jeste, gospoja, tu si potpuno u pravu. Tu s meni ni ne smatra, ali ako se ovaj moj uspravi, pa mi stravari čvarke, vi ćete po celom kupraju. Dobar dan. Dobar dan. Kartice, pregled. Izvolite. Hvala. Kartice. Ja, gdje mi? Evo je. Totalno me zabunula. Gospodine, da. Ovo je brzi voz, a vi imate kartu za putnički. Jel? Da. Pa vidi, ja nigdje ne žurim. Vi malo usporite, pa neće biti brzo. Salaš. Pejn salaš? Pejn. Ja ovde silazim, gospodin. Izvite, ste rekli pejn salaš? Jeste. I ja ovde silazim. A vi će onda čvarak. Nedelje će se u našem selu održati redova prolećni vašar. Mole se građani da se čuvaju prevaranata, secikesa, hohštaplera i raznih probisveta, jer se u dolaskom železnice mogu očekivati u velikom broju. Sve sumnjivce obavezno prijaviti žandarmerijskoj stanici ili dežurnoj patroli. Juče je nestala čanskog bite Rasna Kera Lovačka, koje nađe dobit će za nagradu zeca. Šta si mi sipao, koji oči u oku, pa šta ti misliš? A živeli, derane! A, dobro je, ovo godišnje, da? Dobro. Biće dobro. Nego, babo. Kaži. Daj malo novaca. Novac? Malo ti vina, mani novce. Malo. Ha, sunce. Tvoje, slušaj. Sada ću ti dati novaca. Jel dosta? Ali mogu ti malko više da vodiš računa o svojoj deci. Sam ti, babo, vodi računa o svojoj deci. O mojoj, te ne brini ti. Da mogla bi vas dvojica da malo pričuvate to vino? Čuvamo ga. Čuvamo ga, mati. Vidim. Ja iz podruma, babo u podrum. U podrum. Matori, hajde na pijacu. Da mani se, neću. Jel nećeš? Da neću, kazao sam. Di si ti videla da čovek ide na pijacu? Ajde. Nećeš. Dobro. Žene ide idu na pijacu, a ljudi idu u bircuz. Dobro. Mogli bi mi što ga drugo radit. Ne, Mari. Šta radiš to koji oči?
Tumani se vid... O, Bože, daj taj ceger, oma. Aj, pa se uzmu i još deli. Da kako ja si još ćeš me ju reći? Daje se na stanje da je mladen Zanjin otvorio svoj pircuz baš na roglju dva šora Barskog i Kanalskog. Prvog dana točit će se vino i rakija besplatno. Ujedno, mladen obaveštava celo građanstvo da se odriče svoje doskorašnje žene Jelkice koja ga je napustila, kao i da dugove koje je dotična napravi u njegovo ime ne priznaje. U nedelju koja prva dođe počinje sezona lova na zecove. Svaki lovac sve ubiti samo jednog zeca, dok celo društvo ne bude zadovoljeno. Upozoravaju se lovci, kao i domaćinstva, da obrate pažnju na domaće životinje i perad oko salaša. Komšija, svake nedelje vraćaš iz lova. Toliko si zecova i fazana pobio. I nikad, komšija, da kažeš na komšinice zeca. E, komšinice, ti 20 godina po tom kecilicom nosiš onu stvar, pa ne kažeš na komšija, Marko. Ded jednu rakicu. A sam se noćas nasvirao, ko riđa bar. A što rekao naš narod, jel? Klin se klinom izbija. Izvoli, komši. A koji si mi očin to stavila tako do lepe? Da vidi kako mi trckije do ruke, ko da sam, Bože me prosti, sinoć neko siroče, jel? Ajde, daj ti to meni ovako direkt lepo usta sad, hoćeš? Ajde. Ajde, Kako je? Gadna je. Tebi još jednu. Otac je jebo, kao da su je pravili od klozetskih dasaka. A ova? I ova je gadna, deđeš jednu brzo. Oh. Vid, dlaka to si. Ali nema veze. Nije važno. A ta? E,
Ova se sama kvar. A s one dve, ponudi goste kad ti dođe do nas večera. Dobro. Izvolite. Rakiju. I meni, komšinica, vid prazno. Et ja, obro kukuruze, pa mu rekao, aj malo ulov na ove zecove. Pa i mi smo, eto, i tako. Ja, obrali. Obrali. Dobro. Izvoli, komšija. Izvolite. Što ja, ljudi moji, mogu popiti, čudo jedno. Pa menu staparu nem ravnog. Pa ti nisi u staparu, već u sivcu. Jel, ti to mene izazivaš? Ne marim u svako dobro. E, ajde vidim ko prvi podastal izgubio je. Jel? Jeste. Ajde, ne marim, bilaj oružje. Hoće reći tice. Rakiju. Rakija. Može. Rakiju. E, ajde spojimo astale. Ajde. U G. Ajde. Ne možu, girl, nemam vesel. Komšinice! Ajde ovam! Muzika! Svi ovam! Puška! Ovam! E! Aj sad! Nema lepše pesme od bećarca. Nema lepše pesme od bećarca. Ni milija gosta od staparca. Ni milija gosta od staparca. Oj sinčani, alaj ste na glasu. Oj sinčani, alaj ste na glasu. Vaše guske na tavanu pasu. Vaše guske na tavanu. Da taj kaže, da. Tako speva. Taku borbu oćeš, jel? Ajde da te sad biti. Muzika! Tuš! Ted još dve. Muzika! Ćuš! Još dve. Muzika! Kuš! Ded, još dve. Muzika! Buš! Deca tri. Pa ko me je treća? Da meni dve, tebi jedna. Pa dvije jedna. Eto ti, to ti za one guske što na tavanu pase do travu, jel? E, komšinice, gde ti meni donesi ovde 12 špricera ladni. Kome 12? A može podromski, neće mi niko doći, već da si ti 12 puta ne šetaš. Jer komšinice, komšinice, tuđi vam da te pitam nešto. Zašto ti imaš dve različite sandale? Pa kako su različite? Pa lepo, jedna lijevo, jedna desno. Aj sad, onu moju. Aj. Ali smo se mi sastale lole, ali smo se mi sastale lole, pa nijedan iz praznove vole, pa nijedan iz praznove vole. Ali smo se sastali pričari, ali smo se sastali pričari, pa nijedan za ženu ne mari, pa nijedan za ženu ne mari. Dobro, neću ovog da vidim ode, možda mi škripi. Kojeg? Ovog, ovog. Ajde te ne vidi. Čekaj, di ćeš? Pa rekao si, nećeš da me vidiš. Jeste, ne da te vidim, ali hoću da te čuje. E, onda ću ovako. Zabegeš. Evo, ni zabegeš da me ne vidiš. Ah, ne vredi. Vidim te. Ej, jebeš ga, pa onda to ne može. Može. Ajde, ode pod astav kod staparca. Tu te ne vidim, ali te čujem. Eh, tako. Aj sad. Lala pije. Lala pije čašu i bokalo. Lala pije čašu i bokalo. A ja treća svira pod astavom. A ja treća svira pod astavom.
da izađe. Može, može. Može, može Lavo. Izađe. Izađe. Jesi vidio da može? Može, ali teško, teško je. Aj sad onu, moju onu, evo danas. Evo danas osmi dan. Ajde, yes. Ajde čuj. Evo danas, osmi. Stoj, kazao sam evo danas. Pa to je evo danas osmi. Ajde čuj, ajde. Evo danas, osmi. Stoj, kazao sam. Evo danas. Pa šta ovaj dušo? Pa ne znamo kam doći, samo evo danas da mu svira. Samo evo danas. Ajde čuj. Evo danas, evo danas, evo danas, evo danas, evo danas. Osimice! Evo danas. Aj, ponesi ovo što je ostalo, pa će biti. Evo danas. Veterinarska stanica obaveštava sva domaćinstva da će doktor Laza Kušmić sa svojim ljudima od sutra početi pelcovanje marve protiv slinavke i šapa. Svako ometanje i onemogućavanje ove akcije povlači krivičnu prijavu. Seoski lekar, doktor Štefica, posle kraće pauze, počeće opet da prima bolesne od ponedeljnika. Vizite noćom i nedeljom, a i praznicima, samo ako je zdravo hitno i za zdravo bolesno. Sledeći, molim. Juna pod Kivano. Juna pod Pišta. No, šta je? Hat, nije dobro, doktor, nije dobro. Nije dobro? Nije dobro. O, Pišta, Pišta. Ajde, pruži ruke. Još, još. Tako, napred, pruži, pruži, tamo, tamo, tamo. Pišta, Pišta. Piješ ti nešto, Pišta? Šta imaš? Ali je Pišta brzo prišao. Sljedeći. Ja. Bar dan, doktore. O, bar dan, Lalo. Evo ja došao. Dobro, mislim, nije dobro došao, ali sedi. Nek Hvala. Bude na dobro, nek bude na dobro. Hvala. Ovo. Šta je, jel i tebi nije dobro? Pa nije dobro. Jel? Ne bi ni došao da ti je dobro. Ja peš ga ne bi došao kod tebe da mi je dobro. To valjda znaš, valjda zato Ajde. Škole učio. Ajde, zini da vidimo grlo. Da nisam učio bio power ko ja. Da. Grlo ti je upaljeno. Grlo ti je upaljeno. Od čega je to, Lalo? To od sode. Yeah, da nije od ladi špricera. Ne, nije bi bilo špricera, već od sode, one što je špricera. Da, da. Ajde, sad ćemo malo srce da ti poslušamo. Ajde, ajde to, ajde. Diši. A ja dišem. Pa dišem. Diši duboko. A. Ala, škripiš, ajde. Pusti van. Ajde, još jedan red. Pusti van, pusti van. Ded je da red sleđa, ded. Dobro je. Dobro je. Nije dobro. Nisam zato došao. Nije dobro, srce ti je oslabilo. Da, da. Jel, doktore? Molim. Hoće li ono mene izdržati dok sam živ? Pa dok si živ, hoće. Dobro je, meni više ni ne treba. Dobro. Ja vidim da je tebe salo lepo opasalo. Ajde, reci šta ti doručkuješ.
A pa ne jedem ja mlog. Ajde čujem. Zajtra so sam mi isprži 20 jaja na oko. Ali ne na masti, već na zejtinu. Ja se to kažu da je dijetal. Ja. E onda ja uzmem po kile slanine, jel po kile ove šunke, jedno jel drugo, ne oba dva, mislim, jel. Pa onda kubašti ako nađem paradaja, luka, i tako što god za salatu, jel, i onda na to po kile belog i ništa više. Mislim, ne mlijeka, već vina. Belo. A holesterol? O, vaki doktore, vaki. Tanda ti mene malo zavitlavaš. Pa gdje bi ja, doktor? Ne, da vidim. E, to, zato sam došao. Opa, ruku smo ti odsekli. Jeste. Ali, rana ti dobro zarasla. Hvala Bogu. Je, hvala nama i Bogu. Sve to u redu, znao sam ja to i brez tebe. Da. Nek sam došao da te pita. Kaži. Vid sad, kad ste mi ruku odsekli. Da. Hoću li ja moći sada ono? To je ono. Pa ono, znaš, sa sosom, ono. A moćeš, moj lalo. Ja. Moćeš, kako ne bi moćeš. E, pa do, to sam teo da ću... Ne, baš ti hvala, doktor, pa do sad jebeš ga nisam mogu. Tebi ništa ne fali. Da falim. Šta ti fali? Pa falim. Kaži. Aj, kad ja odem sa salaša, da orem, jel da param kukuruze, jel bilo šta da radim, a vanjiva mi zdravo doleko, znaš, od salaša. Onda kad mi prispe ono... Nemoj pokazati. Jeste. E, to kad mi, onda mi zdravo fali moja sos. A, pa to je lako. Imam ja rešenje. E, da čujem. Imam. Kad sljedeći put pođeš da oreš, ponesi pušku lovaru, pa kad se setiš, sose, ti pukni, ona će čuti i dotrčati. Da probao sam ja i to. I? Pa bilo jedno vreme dobro. Aha. A kad je počela ova sezona lova, da. Onda sirota sose sam trči iz kukuruza. Ne zna, di sam ja. Da šta se vas dvojica tu cela dana domuđava? Evo, ovo je sosa. Dobar dan. Ovo je doktor. Dobar dan. Izvolite. Doktore, ta neće on da vam prizna. Jel? To nomad je bio kod Maksa na salašu, pa ga izujedale čale za onu stvar. Oooo! Ja, sramota, a zdravo ga bole. Ma, nije doktore. Vašarić ona kad šta ne kaže? Vidi, beže, niko ništa. Šta ne kaže? Jesi ti, no, pa ti je sluci nego ona, doktore. Slušaj, to je obična sitnica. A kako onda izgleda krupnica? Ali ima leka. Eto ima lek, doktor, i za to. Prepisat ću ja mast. Jeste. Pa ćete vi lepo da mažete. Ne, ja već ona. Vi, doktor, vi da mažete, pa će to njemu da splasne. To ne da splasne, već da ga ne bole. Mješic motvona, srote, štrabica jedna. Znaš šta, doktor, ona se meni u zadnje vreme mnogo ponaša. Ponaša se? Pa... Kako da ponaša se? Pa, ja mislim da ti nju treba da prigledaš. Nek uđe onda ona. E, ona ljudi, pa da ti vidiš zašto se ona ponaša. Ajde. Ajde, ulaz unutra da te doktor prigleda. Tebe, da. Nećeš se ti meni ponašati. Okrenite se tamo, zinite. I malo se sagnite, gospod. Još malo. I mene leđa popusta. Ne kući lala, neko to. A? Već ste prigledali? Mnogo fin neki čovjek. Fin, jo. Kad mu dam, ovaj, mislim, nije ne već. Dakle, jesam li ti kazao da je zdravo bolesna? Ne, ne. Zdrava kodre. Do sad si znao sve, sad ne znaš ništa. Kad ti kažem zdrava... Pa dobro, zašto se onda ponaša? E, zato što nju treba bar dvared nedeljno. Šta? To! To! A kojim danima? Sve do je kojim danima. Možeš, na primjer, ponedeljkom i četvrtkom.
dobro. E, konačno da. A nije dobro. Šta sad opet? Pa četvrtkom je u Sivcu pijaca, ja moram ići na pijacu do što god prodam, jel da? Ja. E, ali zato ću je ponedeljkom redovno dovoditi ovde kod tebe. Ajde, pravi. Talalo, šta je kazao? Kazao je da patiš od teške, neizlečive bolesti. Ali ne boj se. Umreti nećeš, ali leka ti nema. Daj vodu. I svak dan treba kasti dva bela, znaš? Pa kako si ti meni rade? E, nije loše. Nije loše. Zvolite. E, bit će još bolje kad umaznimo ovaj jedan prvi jutar. Aj, žive. Šta je? Koji ti očin što ne piješ? Zdravo se boji, moj Dušane. Čega se boji? Sutra idem da vadim krv. A nikad nisam bio tamo. Ne znam ja kako oni to rade. A ja kad vidim krv, ja samo nesvesti. Daj, glavni ser, eto, ni to ništa. Slušaj, odeš tamo u tu ovaj, ambulantu, jel? I nađeš ona vrata gdje piše do one krvopije, jel? Odeš tamo, zadigneš košulju, pokažeš im trbu. Oni uzmu jedne vile, ovako, dvoroke, al srebrne, znaš. Pa te onda u bodedu, u trbu, pa podmetu labušku i namatno i kodno, šalio sam se! Da koji ti oči, šalio sam se, još mi odeo pamprči, pa da ne znam šta će s tobom. Ajde, ustani! Mesni odbor Narodnog fronta našeg sela javlja svima da će danas u naše selo Ajzlibanom, to jest vozom, doći kolonisti, naša braća, koji će se useliti u švabske kuće. Red je da svi izađemo na sokak i da ih srdačno dočekamo. Pa ništa, eto, boji se, hajde ustaj. Nismo divni. Hajde ustaj, rado, dolazi do nam braća. Ja nemam do duše braća, ali kažem da su braća. Jer daj, maš ti neko. Ajde, mi moramo da mašemo. Eta, eza. Ide li voz? Ne ide još. Kad najde, onda mašemo. Šta je to voz? Ha? Dolazi tu naša braća. Kažu da su braća. Maši. Maši, rado. Uuu, on je dugačak, rado, brate. Ali mi, braće, imamo. Jel, muzikanti, kakve su ovo gajde? Nisu to gajde, lao, pa ni nalik. Šta je to? Ne znam. Oj, svijepa majska zoro, oj, svijepa majska zoro. Miruna, Bog te jebo, kako se ovo tuli? Puni, momčilo! Puni jače, momčilo! Ne može, Bogu mi! Pa pljuni! Pljune! Je li bar ova pljuvačka? Pljuni jako! Iđi, čoče! Ako iz ovije stopa ne utuliš ove lampe, hoću ti svaku slupa kvasilija bi osruškom. Aha. U tu delu se zna, kvasilija se zna.
Dosta! Dosta! Mi smo, drugarice i drugovi, pre 3 meseca u redove KPJ-a primili drugove Mitu i Peru. Ali drugovi Mita i Pera mnogo piju i često su ožderani. Haljaju ugled partije. Jel tako? Tako je. Da čujem Mito i Pero, imate li vi šta da kažete u vašu odbranu? Pardon, druže. A drugovi i drugarice! Jebeš ga, vi ste nas po tom falinku i primili. Sa mnom! Biti izabran za opštinskog delegata je velika čast. I priznanje, da ne kažem, i korist. Prema tome, da čujem, imate li koga da predložite, ali pametno. Ajde, Pera. Evo, Pera. Ako i neka korist izaberte, onda Klazu Marinog. Njemu je nomad ne konca. Evo ja. Ma drugi bre, ajde da čujem tebe mi. Evo, drugovi i drugarice. Izaberte mene. Ako mene izaberete, bit će nafte, bit će semena, bit će... Dizla. O, dizla će biti gosuje, jeste. Bit će džubreta, sve vrste džubreta, i prirodno i veštačko. Sve vrste, bit će... Biće što neće biti, nemam pojma, sve će biti. A ja ću mog druga, ovaj Peru, odmah da, mislim, proglasim za glavnog agronoma. Ako je tako. Jel ti to ozbiljno? Pa mora malo da lažem dok me ne izabere. Daš, nismo ga dobro ni izabrali, on laže, kako će... Čuti, da... evo, kako... Ožderan, ožderan, ko zem, o, nema pojma. Druže, samo vi postupit, mislim, kako sam ja rekao. Je li mi to? Jeste. Jesi li ti... Jesam. Komunista? Pa, kako da nisam? A slaviš Božić? Pa, Božić slavim Božić. I Uskrs slavim? Pa i Uskrs, kad već Božić rekao, onda što ne bi i Uskrs? I slavu slavim? Samo moju Mitrov dan, danas krijes. Pa dobro, kakav si ti to, lalo komunista? Pa pravoslav. Dobro, jesmo li se mi lepo dogovorili da Boga nema? Jesmo li držali kurseve, predavanja? Jeste. Je li neko, drugarice i drugovi, video Boga? Prema tome, ako ga nije video, nema ga. Ne. Nema. Nema. Drugarice, drugovi, vidite vi ovog druga? Vidim. Jel vidite vi njegovu pamet? Ne, ne, ne. Dakle, nema. Ano! Odlukom vlade FNRJ zabranjeno je u cilju zaštite naših šuma i zelenih površina dalje držanje koza. Ko se uvati da drži koze, bit će strogim zatvorom kažnjen. Zabranjeno je puštati svinje, ovce, goveda i živinu na ulicu. Ko ovu naredbu prekrši, bit će novčano kažnjen. Mesni odbor Subnora obaveštava rodbinu, prijatelje i građane da će se komemorativni skup tragično preminulom drugu Mrgudu održati sutra u 11 sati u sali Zadružnog doma. Joj! Joj! Joj, Mrgud!
Kukavicu, kukavicu, što ti boca je boca? Joj, mene, joj. Da je malo, kao čega je ovaj čovek umro kad ga ovako žali? Kako ga žali tu, ko kan da ga je neko praćkom ubio? Slušaj, Đoče. Slušaj. Treba bi ti koji ukazan. Zajedno ste pijani odili prugom kad ga je udario voz. Da znaš, prijatelju, mi ne divanimo kad neko umre. Mi platimo pop i popa to paje i gotovo. Ajde, ajde. Ti si ga posljednji vidio živog pre na ileska voza. Ajde. Aj, dobro, kad si navalio. Red je, ja da ne bio, red je. Prijo, nemoj prekati. Stav redi. Eto, drugovi i drugarice, jel, ovaj, voz ga dono, voz ga i odno. Sem zadruga Budućnost obaveštava zainteresovane da će u nedelju u 10 sati vršiti prodaju livatske trave putem javne licitacije. Za bliže informacije zainteresovani mogu da se obrate upravniku Drogu Milisavu. Od sutra pa narednih 7 dana u našem mestu gostuje čuveni cirkus Colorado. Cirkus će biti smešten na Stočnoj pijaci. Sva nam djeca počinju na slovo me, osim Mišo na slovo še. Jes, mala, jes. Jes, što jes, jes. Tata! Ja tebe nešto pitu. Pitaj, sokole šta ti dilikaju u zubi, ko kakav klavir. Ja bi, tata, se ženi. Čukri, ja to dobro, Miruna. Momčilo, toči jedna rakiju, toči rakiju. Hoću, kako neću, blagoš meni. A, sretnji dane, a sretnja sudbino. Blagoš mi. A, sivi, ti su dođe da te jednom i ljubim. Da te majka poljubim. Viđi, Miruna, vake ljepote, viđi, Miruna, čiti i čača jedna nebija. Uče malo na ujčarinu. Nije Bogu mi nego čiti i čača. A sivi tiću, a ođakoviću, a kučiću, a sokole. Ojha, viđe, joj, ojha, ej. A djevojka, od Kogovića je, a? Od Bejni. A veliš? Bejni. Od Bejni veliš, a? Neka, momče. Mještanka. Sjedi, momče. Hoćeš mještanku da mi dovedeš u kuću da mi se ženiš od poganije mještana, a? Neka, momče. Ne, neće, Boga mi, dokle se ja živ. Ni otac, ni džed, ni prađed, nijesu mu ženili mještanke, neće, Boga mi, nije. To jes, jes. Tad, u Crnu Goru, svi ste bili mještani. Kaki mještani, sine, jada ne bio. Mi smo Crnogorci, u tuvi to, u glavu, Crnogorci, jada ne bio. Da, mještani Crnogorci. Miruna, jadna ne bila, dovi naš nije izdubuo. Nije ne dobuo, pututi. A ja sam ti, sine, Crnogorka. Eto ti, jadan je bio. Majko, ja nju volim. Ha, voli je, jadan momčilo, pa i ti si mene volio, sećaš se. Sud poganuljo, jedna ću ja tebe volio. Pokojni striko te doveo u našu kuću i zajebo me za čitav život. A veliš, ti nju voliš, jeli? E, voli ću te prebiti ko majko. Biće, ma slušaj vamo, ako te pljaštim vodu, bit ćeš grđi od tiganja. Slušaj što ću ti reći. Ništa si ti, ništa ti je džed, ništa ti je prađed, ništa ti je otak.
Miruna, zajebak li se ja ovo? Izgleda me. Pardon, babo. O, pardon, cero moja. Izvoli. Hvala. Čuj, Mito, ja bi tebi nešto kazala. Pokaži. Ova naša hoće da suda. Jel? A ne mari. Eto, baba hoće da nam umre. Ona će sudati, to bit će više mesta u kući. Jel? Od koji je, Deran? Jel od našeg sveta? Od njeva. I ova, to nije valjda Crnogorčić. Jest. A ja, Vato, pa ti nema do ništa, ni Boga oca, ni zemlje, ni čilaša, ni ništa. Imaju kuću, babo. Ti da ćutiš, znaš? Imaju kuću, babo. Kako isto na tebe, matije njena. Imaju oči, a ne kuću. Imaju jednu veliku švapsku kuću. I zemlju i tako to. Milo kaže da su oni tamo u Crnoj Gori ostavili imanja. Milun kaže. Da ostavili su očina, ne imanje. Ostavili su jednu veliku gromilu kamenja, jednu malu kolebu. I oni to zovedu imanje. Jel, Vato, od koji je Milun? Od Peruničića, a njih je mlogo. Pa i nas je Pejni mlogo. Jel, cjero moja? Molim. I mali Milun, braće. Pet, babo. Pet? A ja, Bože, me oprosti, Vato. Pa ona tamo neće imati ni leba da jede, a ne da nokte kreći i da šmingulji usta. Da, čeri moja, kako se nisi zagledala u Živka dadinog. Da, on imam veliku kuću na laka. Na dva lakta. Maksimum zemlje. Jeste, Vato. Salaš, četir konja. Debela. A usto, Živko jedina. Ja, Vato, svaka ti njegoševa, što bi oni kazali. Ali ja vole, Milo. Ti što imaš da voleš, koji oči? Što imaš da voliš? Vato, daj mi štrangu, jer ću je levčom ubiti. Šta si se nakočila, koji oči tu? Što je isprije vaspitala? Isto je na tebe. Isto tak, da si malo vaspitala, volela Živka, a ne onog gologuzana. Ajde, odlazi, i vaspitaj. Ha, Bože, Crnogorčić. Gologuzan. Pa kad može on, valjda mogu i ja. Obaveštavaju se vernici svih konfesija da se svi verski obredi imaju vršiti u zato predviđenim objektima. Te da se izlazak naroda na ulice radi litija, procesija i slično strogo zabranjuje. Podsećamo naše građane da je obavezni otkup poljoprivrednih proizvoda koji se sprovodi po direktivi CKKPJ velika čast, ali i obaveza, te da će se svaki pokušaj izbjegavanja i sakrivanja istih strogim zatvorom kažnjavati. Zabranjuje se pevanje i larmanje posle 11 sati. Zabranjuje se smrt fašizmu, sloboda narodu. Djevojko! Dete! Čuli ti mene, djevojko? Izvolite. Rakiju, lozu, jadna nebila. Izvoli, komšinice. Komšinice, špricer. Podruski. Može, Lada, ne mari. Izvoli. Jel, djevojko? Ko u ovu kavanu malo prije prvi naruči piće, a?
A što donosiš njemu? Brukaš me ovdje, ha? Okidaš me obraz. E sad ima cijelu kavanu da pitaš šta ko pije, ja plaćam. Komšija. Kaži. Onaj drug s kapom. Pita šta ćete popiti. On. On. Mene. Vas. Mene. On vas. On. On. Ne mari. Šprice. Aj živjet. Živjet. Izvolite. Hvala. Hvala. Bože mili, dugački li su redovi u ovu Vojvodinu? Mm-hmm. Sjerka i zubače preko glave, a niđe lada. Nema lada, nema. Niđe lada da te Bog ubije. Nema. Ali se mi junački borimo. Kopamo li, kopamo, a pjesma se ori. Čujem. Već viđu, pobjeda je naša. Neće u Bačkoj biti travke ni za lijek. Dobro je. Živjeli. Aj živjeli. E, od mog babe, bolje kopaču celom ataru nije bilo. Kad on kopa, onda mu cijel dan gledimo u leđa. Tako zdravo, brzo kopa. Jel, a tvoj baba, koliko bi on, recimo, danas redova mogo dokopa? Pa evo, prošle godine ga zapo oni rije do međe. A pa di ste mu baš taj dali, taj najgori. Tako ga zapalo. Pa otišao tim rijedom i vrnuo se drugim redom. Ne, nego isti. Ha, on to temelno, jel ako? I opet otišao i nije se više vrnuo. Vrnuo se u Crnu Goru. Pametan čovjek, pametan! A, pametan, no što ono, pametan. E, kakav je to kosac bio, nije ga bilo ravno u celoj Crnoj Gori. Njega su jedan ne bio zvali Kozbaša. Šta ti to? Pa, onaj koji ide na čelo. A, predvodnik, znam. Te, Kozbaša, najbolji kosac. A, dobro. E, zamisli, nešto prošle godine pošao da kosi neku đavolju djetelinu, pa da prostiš nešto sišao s uma, pa zaboravio kosu. Mame. Ma dogi bi se čovjek oni mavrnuo, a on jok. Nije se vratio. Uzmi bit, pa šeć, šeć, šeć i svu džetelinu po kosu. Ou, vid babe. E, vidi babe. E, lanjske godine, kod nas rodile bundeve. A ja što su rodile? Ovo. Velike! Čo čudo jedno. Baba moj uspio sam jednu nakolan da natovari. Druga ni mogla da stane. Tako su zdravo velike bile. Vidjeli jedan ne bio iko te vaze digve. A vidio. Tvoj baba baš kad se vraćao iz deteline. Komšinice, te donesi ovde šta bircu spije, ja plaćam. Lozu, jadna nebila, lozu. Šprice, komšinice. A što je moj baba taj, što imao te bundeve, imao običaj da kaže, je Bog otac koji je dare časti. Da. Evo, ako ne si duplo piće odmah. I muziki, i muziki. Tako je, lavo, tako je. Muzika dela ovamo. Dela ovamo muzika, ajde, ajde, nemoj ne da spavate. Ne da pije do džabe, mora da zaradi. Dela muzika, onu našu, oj svijetla, majska zoro. Oj svijetla naša majska zoro, oj svijetla naša majska zoro, majko naša lijepa srna goro, majko naša lijepa srna goro. Nije dobra melodija. Ne, melodija je dobra, već reči ne valja. Slušaj vamo. Oj svijetla majska zoro, oj svijetla majska zoro, majko.
noćenom zeleni se trava. O, Bože! Dormitor, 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 visoka planino, visoka planino. Ajde, cara, u srce udara, pravi cara, u srce udara. Ulica vina i sulica vina, ulica vina i sulica vina. Muzika, muzika ovamo, ovamo. Oj, djevojko, milijana, proše... Daj muzika, zašto ste stali? Treba stati namazati, magla je pala, bilo dolazna... Opšuli se, daj pice i onim ciganima, jeste stveli, ali oni dušu i madu, jebno. Slušaj, čoče, što ste priupitan? Pitaj! Ima li vođe u vašem selu kriminalaca? Pa šta ti to? Pa mislim, lopovi, razbojnici. Pa to! Nema. Još pre rata svi su odšli u džanda. Kad spomenu rat, Šetik se 42. Evo ovako... 42. opkolili nas sa svih strana. Pričaj. Voj bijavoše Njemci. Njemci. Voj Italijani. Italijani. Voj Ustaše. Ustaše. Voj bijavoše Ljotićevci. Ljotićevci. Voj Nedićevci. Gdje ne znam. Voj Četnici, voj Partizani. Voj partizani, a voj mi. Čekaj, stani. Čekaj. Ode su četnici. Ode su četnici, da. Ode su partizani. Da. Jebeš ga, ko ste vi onda? Pa mi smo mi, narodno-oslobodilački odbori. E, vidiš, prijatelju, i nama je bilo zdravo, teško te... Od 40-45, nema veze. Kazuj da čujem. Vid, vid. Jedared, mi fruštukujemo šunke. A to... šunka slana. Daj to fruštukujemo, ja da ne bio. Pa ono, jedemo zajtra, ono, doručkujemo. Da, pa što ne kažeš, ja da ne bio prcamo. Pa ne možeš reći, ja sam se nafruštukovao, nego sam se na prcu. Pa dobro, dobro. Prcamo mi tu šunku. Pa kako da kažem, jesmo isprcali naprcali šunku. Onda nam je bilo zdravo teško. Šunka slana, mi žedni. E sad kad ćemo mi na bunar, da, osočin, švabak, kopizdao, kopirao bunar, a mi se junački povlačimo. Ali smo se taj dan napatili. Sve dok švaba nije očeo s bunara. Znam ja da ne bio, samo jedan dan jeste imali kvasa. Šta jedan? 5 dana nije bilo kvasa, pa smo jeli tu šunku i slaninu brezlepa. A ste se nap... Slušaj, ja da ne bio. Nema u vama patriotizma, nema rodoljublja. Evo, znaš li ti, ja da ne bio jednu rodoljubivu pjesmu? Znam dve. E da čujem. Oš prvu jel drugu? Prvo drugu, pa onda prvo prvu. Moja sosa mene lepo gleda, moja sosa mene lepo gleda, meni daje asfaleru ne da, meni daje asfaleru.
neka ja da ne bio, šta ti je tu rodoljubivo? Kako šta je? A da. Zuveš? Meni može, a Švaler oči nema. Sankcije! Švaleru sankcije! Dobro, evo ti ova prva. Prva. Ajde da čujemo, ja da ne bio. Sedi Mara na kamen studencu, sedi Mara na kamen studencu, stisla noge pa je ne da Nemcu, stisla noge pa je ne da Nemcu. Partizanka Mara. Jeste? Ajde, ja da ne bio, ajde, ova druga ti je rodoljubiva. Ali ona prva nije bogovi ni malo. Meni ona više, ali ne vesi. Aj živi. Aj živi. Viđe što ću te priupitat. Je li se u vašoj familiji rodio nekad neki veliki čovjek? A nije, nije. Nije, no što ono nije. Mi se uvek rodimo mali. Posle ne rastimo. Ma znam to, ja da ne bio, nego u vašoj familiji da se rodila neka istorijska ličnost. Evo, vidi u mojoj familiji. Džed mi je pošeka 600 turske glava. Prađed, otac, džed ubio 200 fašista, otac i ja... Stotine... Pa sve... Sve neki ubijice. Ma neka istorijska ličnost, jadan ne bio. Da je se sećate do kraja života. A to? To. A ima. Kak ne bi bilo. Da imamo mi našeg deda Peru. On Prokotsko i zemlju i njivu i kuću i čilaše. Jebo ga otac, sećat ćemo ga se dok osmije. Znaš, prijatelj, mi smo se uvek borili da steknemo jel zemlju, da. Jel njivu, jel kuću, jel salaš ili manje, jel tako što god. A zašto ste se vi borili? Kako što će zašto smo se borili? Mi smo se, jedan ne bio, borili za čas i za poštenje, ete zašto? Pa dobro, nemoj vikati. Da svako se bori za ono što nema. Tako. Lasno mi je bilo kad ste ovi rat samo jednom viknuli ura. Nijesu Švabe još ni do granice, a vi ura! Trpaj i tovari iz njihovih kuća puna kola. E, dobro. Ništa nam niste ostavili. Pa šta? Vi to i onako na vatru bacili. Da i patoste i grede s kuće, sve ste izložili jebe. A dunje i posuđe, a? Pa dobro, šta hoćeš? Ostavili smo vam one... One kaljave peci i one paorske peci, jeste. A vi onda krikali, Milšo, Milšo, vić ga spomeni kusu. Slušaj, čoče, ako li mi i ono puvanje u sjelicu spomeneš, hoće raditi livor? Ta mali li je bot livor, neću. Pusti. Muzika. Dela muzika ova. Dela muzika. Jednu našu, još ne sviće rujna zora. Go. Još ne sviće rujna zora, još ne preti lista gora, ne čuje se na zadnja zoru da najavi. Pjesmu. Pa vašu kad je lepa. E, svaka ti čas. Svaka ti čas, vidim ja, dobar si čovjek, pa kažem sebi, ne, jadan morčino, ne poteži livo. Jebote livo. Muzika. Dela muzika za ovog mog prijatelja, jednu pjesmu po njegovoj želji, ja plaćam, on plaća. Ajde onu, utem Sombor.
Au, odlično, ako baš tu. Tu i ja znam jedan nebio. To tu blizu. Svega na volju, svega ima to istina. Šta radi, a ja ću se gospodari u tem somboru. Koja znade sva šta radi, a ja ću se gospodari u tem somboru. A u Đorđeve zapjeva smo. Je, Bogar. Bebe, popi smo. Arsene, napisno. Viš, Marko, pozna smo podastu. A još se nijesmo ni upoznali. A je, stvarno. Od Kogovića ti ono pijaše. Od Peruničić. Molim? Reče ja da ne bio. Peruničić? Reče li ti Pejin? Ja Pejin? Vrči kap. Vrči. Šta će laka kapa na mantoj glavi? Dela muzika crnogorske skoke. Ajde. Ovamo sviraj. Ovamo muzika. Malo bačko, veliko bačko. Ajde. I sva bačka koja mu svaja. Ajde. Ajde. Reća naša da je nas Peruričića ko pjeve. I nas pjenije ko pleve. Jada ne bio, ne mogu svi svatovi stati. A jeste, tu si u pravu, prijatelju. Jes malo, ali vid koliko je visoko. A Bogo mi visoko jeste. Jeste. A da čujem drugu falinku. Ma da prostiš, daleko ti nužnik. Jeste daleko. A daleko. Ali vidiš, prijatelju, ako na vreme kreneš, ne boj se, nećeš se unerediti. Slušaj, čoče, da je uzeti kakvu veliku pedlu,
a onu našu crnu goru ispeglati. Ona brda i one doline poravnati. Bila bi Crna Gora, ja da ne bio dva puta veća na ovoj odna. Kakva bi to žitnica bila? Hranila bi pola Evrope, ja da ne bio. Uj, ni izmišljena tata beza. A viš ti, prijatelj, ovu moju ruku? Viđu ja da ne bio. Vidiš ove dlake ovde. Viđu i dlake. Sad zamisli ovako dva jajeta ovde. Al bi to bio! A vidiš ti, prijatelju, ovu tvoju ruku? Da, e, to je moj djed nosio između nogu, pa ga zvali Tronogi. A, vi, djede! Muzika, da! Uopšte nisi na dedu! Dela, skoke crnogorske, ajde, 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 ojha! Ojha, ojha, ej, ojha! Ojha, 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 ojha. Jeste, prijatelju, imamo i mi skoke. E baš mi je ovdje iđeti ja da ne bi od te naše skoke. Baco, ovamo. Kume, da im pokaže šta su naše skoke. Aj muzika! Skoke ja da ne bi od te rume. Ajmo kume do te lepe rume. Ajmo kume do te lepe rume. Lepa je ruma, još veća ruma. A prijatelj, a skodit će se čovek što ide po skolicama. Pa da ne upalja o panjke! Ovo vaše vojvođansko blato! Jasno, vi ni blata nemate! E, prijatelju, jesi vidio šta su skoke? Ne kaže se skoke, ne kaže se skoke, ja da ne bio. Skoke? A skoke, kaže? A ne možeš reći Coca-Cola, nego moraš reći Coca-Cola! Pa kaže Coca-Cola! Kaže se skoke! Dobre, braćo Srbi, jave vika. Niko se ne odaziva. Mi mal divani. Danas nema da se svađate. Muzika, opaljaj užičko. Prijatelju, koji ti je sad ovaj? A to nije moj gost, to je tvoj gost. Moj nije. Nije ni moj. Šta ćemo sa njime? O ne veze, dobro igra i svira, pa nek igra. Ajde, neki je, on igra u kolo, moram. Prijatelju, voz! Prijatelju. Ali je dugačak jedan ne bio. Dugačak. Samo da nestane. Kao da neće. Da nam je slanine, pa da namažemo ove prugu, pa da ote. Klisi. A u, prijatelju, stao je. Bogo mi stade. Šta ćemo sade? Zajebali smo se. Prijatelju, koji ti je sad ovaj? Ovi tek dolazi. Šta ćemo sa njim, ja da ne bio? Pa nek se uvati u kolo, pa nek igra s nama. Bićemo koji nam. Aj, vataj se u kolo, pa igraj, ja da ne bio. Šta mu je tu? Hoćemo li mi prijatelji, ja da ne bio? A ovaj svira li svira?